Da li me se sećate? Nadam se da niste toliko zaboravni. Moje ime je Sava i uvek sam bio ovde. Nismo se videli već duže vreme i nedostaje mi naše druženje. Vaša energija, vaša svetla, ali nemojte se brinuti. Vidjet ćemo se ranije nego što očekujete. Ja sam sada ovde, a uskoro ćete i vi biti, kad dođe pravo vreme. Ako niste pogledali prvi deo, nemojte gledati ovaj. U prvom delu smo rešavali misteriju Save Savanovića, prvog srpskog vampira. Svašta se desilo i iako sam baš ponosan na taj video, ne mogu reći da sam ponosan na nas. Ajmo svi zajedno! Ja moram u auto bar 5 minuta, ajmo. Mislim da smo previše bili mekani, čim bi ostali strah, mi bi se povukli. A ja ne želim da budem taj lik. I zato se vraćam u Savinu vodenicu, da ostanemo tamo cijelu noć. Krećemo na put i već imamo neki error, brate, ESP. Skonta kad pričaš odu, ovo je da više nije error. A ovo je zelo. Evo, pogledajte. Nela nam se pridružila ovaj put. Novi član. Novi član avanture. Amile, koliko si spao sinoć? 3 sata, 4. Znaš koja je fora, brate? Prvo, ajde, streamovao sam, ne znam, do 1, možda 12. I onda kao idem da spavam. Legnem da spavam i setim se svega što se dešavalo. I onda nisam mogao više spavam. Ne znam, brate, ja stvarno, ne znam. Iskreno, negdje se nadam da ću umrati u čas. Bože! Da, neću više morati doživljam ove balkanske misterije. Ovo nisu balkanske misterije, ovo samo sequel. Jeste, jest sequel. Ovo je origin story. Known that, way back. Some said whack, but they bite my style. But it's nowhere, they can't beat me. Fact is a right too wild. Pay up, lately I feel like I write better than ever. Yeah, yo, everything about your life is stellar when you way up. I ain't met a soul that ever made it with no hater. They don't want me here, that's why I made it so. Ja znam, ja se sad ne plašim. Sad je dan, ono chill, znam mesto, teritorija moja, sve to. Ali... sad to je kao... Ne smatam buraz ni malo, brate. Sad kad padne mrak, brate, to će biti haos. To ljudi. Ja znam da će odjednom da me krene onako panika i... Ovo nije epizoda balkanskih misterija, mi imamo se družimo. Da. Sad slučajno je to kuće gde spava jedan od najvećih ubica u Srbiji, Sava Stavanović. Sve ostalo je casual, brate. Onaj prozor, brate. Ono, oni oči i ovo, ono, to mi je najveći strah, znači, ja sam siguran te oči nisu bile Sava, možda nešto drugo. Znaš ako ovaj, su ljudi komentari sad za one oči? Mhm. E pa bilo je nekoliko komentara, ja stavljam da ti sedneš i da vidiš koliko je bilo komentara, stvarno. Da prebrojem? Možeš probao da prebrojiš. Znači da im 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ajde kažem da je 8 po stranici. Ok, ne, prestala sam da brojim. What? Bro, koliko tu, jel ima kao... Koliko ima ovaj klip ukupno komentara? Ne znam, mislim da je pola za te oči, brate. Oh my, gledaj, brate. Gledaj. Još uvijek nisi došao ni do pola. Bro! Što najgore, meni su na Instagram isto pisali. Ja mailova dobio svega, bro. Bro, vidi, mogu vam. A? Oh my god. Kako ljudi komentuju? Znaš kad youtuberi kažu kao, puno vas me pitalo, buras, evo, actually, puno vas previše je pitalo. Previše vas. To trebamo da testiramo taj prozor, da li može nešto se projektuje neki andrak. Evo, imam još nekih 14 minuta do ove vodenice. Amil je malo primao neku teoriju da će doći lokalac da bi nas ubio, da bi podigli marketing, da ne znam, brate, da bi se više pričalo i da će onda zarađi živi od toga. Nas pet, i on će ubiti jednog i on će da napravi turizam od toga. Amil, brate, teorije zavre na sledećem nivou. Vidjet ćete, ako se to desi. Vi sad koji gledate ovo, znači, vi niste svjesni kada pade mrak koliko je to strašno. Lako je gledati na YouTube-u i smijati se nama, ali kad ste na licu mesta,
to je nešto novo. Evo, ja se sad sprdam, oho, Sava, Savana, a kad budem tamo, meni će Sava, Savana biti real for real, bro. Biće ispred mene. Pošto, iako ga ne vidim, ja ću ga izmisliti, mislit ću da je tu. Ja da će biti tu. Kad ga uvatiš on ko balona, bum, vredi. E, stigli smo. Stigli smo, da, to je to. Mi smo sad ovdje već poznati lokalno, 100%. Pravim pauzu za WC na pumpi. I onda kut koji, mili moj. Či ti da voziš? Ti ćeš da voziš, brad. Dobra, sad nema blata. Nema. Neka pored puta kuća koja imala šerpu na tamnu i tele sve da uzemo, ali nismo smeli. Nek bude jedan od izazova da po noću neko ode po šerpu. Sad samo proverimo da li je tamo. Aj, ja. Daleko je. Joj. Šta je bilo? Šina. O ovoj šerpi smo ljudi pričali. To ima nekih vila. Da. I pogledaj ovaj krov i sve. Ja samo nadam da u ovom klipu neću koristiti onu muziku. Bam, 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 bam. Aaaa, fuj, znam to iz Kerekunđule. Aaaa! Eno ga most, stigli smo. That's it, bro. Reka je mnogo sporija, bro. Mračno dole, već! Jako je mračno dole. Sunčano napolje, već. Ovdje crno, već. Da, totalno drugačiji ljudi kad ima ovako puno trave pored. Što više prilazimo, to je mračnije. So, sad je okej. Ovo već, osjećam se kao kod kuće. Već znam put. Mogu da uđem? Ajde. Uća prvi, ajde. Svijetli. Ju, brate, ali mračno. Je, nam treba osvjetljenje odmah, čovječe. Evo ima luka, brate. To ti kažem. Brate... O, brate! Kratos ubica, brate. Slepi maus, brate. Ubože mene! Ljudi, gdje je prozor? Evo ga, brate. Famozni prozor. Pogledajte kroz prozor i gdje tu mogu biti crvene svjetla? Gdje mogu biti? Da, nema može puta. Može se odbilo od vodu. Vidi, realno od vodu od ovole, brate. Ti si ovdje. Šta je moglo biti od crvena? Brate, to mora da leti, ne može ništa drugo da bude. Leti! Ma vidi koliko visoko ovdje. Znam šta je, naša kanta Bloom. Što su izašli napolje, brate? Isto, ja sam gladna, tako da ja mislim je vrijeme da napravim ovo cozy mjesto. Ja isto. Meni, uopće ja nisam istripovala, samo ništa. Želim da uživam, da ništa. Sedem jer mrzim da ništa. Stojim. Znaš što ja kažem, da složim ovo tu. I onda na to krenem. Vidio slepog miša. Slepi miš? Gore, vidi ga. Gdje? Gdje je slepi miš? Lažu me, troluju me likovi, brad. Među što me trolujete? Ne, ozbiljno, ozbiljno, kunem ti. Slepi miš je bio. Slepi miš tu je negde. Pa nema ti izlati na mene! Mene sad... Eno ga u ćošku! Da, eno ga tamo, vidim. Wow! Sava Sabanović lično. Pa govori, ko je došao, vidi kako nas kenja, vidi kako nas gleda. To su crvene oči. Oj! Aaaaaah! Oj! Pogledaj u kameru, pogledaj. To ne bacaju. Čekaj da ja zoomiram sam. Otišao je. Ja opalio zoom i on otišao, brate. Brate, kako nesto? Ko Batman? Što su bacali, brate? Ko Batman je otišao? Si vidio ovo? Svjetlije to da mi ili ne tamo ide. Ja ne mogu da veru, on je najbolja stvar koja se mogla desiti. Da, bukvalno, nije moglo bolje. Znaš kako ste nas zeznuli, brate? Niste trebali da bacate. Ako je pogledao u kameru, ja se ustrala živa. Či, moram da pokažem snimak, brate. Sava Slamić in the flesh.
gde može biti sa? Bro, ja sam još i slepa. No, u ćošku mora biti, bre. Nijemo ga, izletao je 100% izletao. Aaaa, toliko sam tužan, te da se družim sa njim. Teori, Sava Savanović. Jeste. Možda da bude slepi miš. Možda bude šta hoće. Što se mi nismo istripovali, brat? Zato što je mali bio. Aha. Ja mislim da je samo zbog toga. Jer kad su oni rekli slepi miš, ja sam ovako očekivala čudovište. Da, neki ogroman. Da, ali kad sam ga vidio ovako malog, malo mi je bilo lakše. Bro, Sava Savanović, kivite zbog evo. Mi budemo spavali na psi sa krva. Ti spavati? Nećemo spavati. Ti spavati da zaspeš? Poprobat ćemo. Što se nismo išti istripovali? Za Savu? Da. Ja jesam, nego ste vi misli da ja lažem. Me on je chill, brate. Preko dana. Uđe u ovoj kući u rupi. Preko dana. Okej. Okay. I kad još ima ljudi, oni se plaše ljudi. I dođe sam slepi miš, nije dva, nego jedan. Da. I, čekaj, nije samo to, pogledao nas je, mi hoćemo da ga snimimo, ne možemo, i sa najboljom kamerom na svetu. Snimio sam ga. Ne, nego mislim kako je nas gledano. Dobro, kao nešto, kao okrenemo glavu, kao da nađemo neko svetlo, i odjedno ga nema. Kao Batman. Bro, što ovo ja mil zna da sere, to je bilo basno. Stvarno je tako bilo, samo vam dramatičniji ispričao. Pa da, sad mi već nije dobro. Ne, malo pre bilo temno. Bilo mi je dobro, ali sada mi već nije dobro. Slavno. Bog ti, koliko teorija zavara, bro. Čekaj, a ova teorija što sad kažemo, možda jesu one crvene oči slepi miš. Šta što mi to bilo slepi miš? Da. A neki kao... Nema toliko široku glavu slepi miš. Ovdje ovako kao. Mislim, vampir je bukvalno equals slepi miš. Da. Šta? Bukvalno smo vidjeli, znači nemaš većeg dokaza, osim da ti dođe vampir direktno. Da, da. Šta ljudi sa vam? Razbirno, šta sa vam? Idemo se, smestimo. Čekamo noć. Idemo krevet da... Krevet da stavimo. Kri. Volac, tvoj mobil, šta je ovo? Da. Sad ćemo mi to ljudi sve na tenaje da namestimo i onda čekamo, brate, da dođe opet slepi miš ili Sava Savanović, ili je to ista osoba. Kako si ti čuo taj automat? Ja, brate, pa malo pre isto sam čuo, ja imam dobar sluh. What the freak? Molim ti, nemoj da podsakneš ovdje, padne nekom na glavu. Ne, nemoš pasto ovo neki. Aaaaaaah! Gdje ću mi ostali spavati? Ja i Eca smo najdebljiji, mi moramo ovdje. Tako je! Viš, fat people biti privilege. Biti debel! Fat privilege. Vidješ, biti debel nije uvek loš. Jeste, ali nema vezu. Brate, ovdje je more chill than in my house. Aj, lezi između nas da ima li ima mjesta. Znaš kako? Namo ga ovako. Samo ko... Boj spuni. Boys are spooky. Evo ste, snime ga, snime ga, snime ga, snime, snime. Oh my god! Pored glave ti izašao je. Pored glave ti proletao. Jesi ga uspjela snimiti? Mi ne znam. Foj, šta je to? Neka velika buba se zaplela se u paukovu mrežu. Ja bi zaspao sad, dok je dan. I da se nikad ne probudim. Okej, brate, ovo je dark. Pozdravimo za mog druga Sava. Po jednu rakicu. Čuo propast? Nema što je voda. Nije voda, ovo rak je domaće. Kad je u pet flaši, znači da je domaće. Kako to ne znam.
Šta si tako malo sipo, šta si štediš? Imam i ja 18. Imaš 18? Oooo, jecava, brate. Evo ti, evo. Odmah, zvanično na klipu. Tebe. Prva rakija u životu. Možeš da, u oči se gleda, u oči se gleda. Pa da. U oči. Sad je od crvena izra pozadnji, pozadnji, pogledaj. Gledaj u oči iza. Živjeli. Šta, što pipati sto? Moraš ti to dobiti. Moraš. Ali, fuj, oro. Ovo, ne, neću ni trepnuti. Ovako prave pijandore. Okay. Znaš kako mene moj tata uči kad piješ rakiju? Ne, ja volim. Vidi, ovako. Kako je tebe tvoj tata uči? Znači sipaš rakiju? Što stresaš? Okay. Ljudi, sprdamo sa ovoj sirće. Kako se mi sad smijemo, ljudi, vidite kao budem rank. Čujem kuci kako laje. Kjero je laje. Temperatura je tamo sad. A šta ako se mi uopšte ne uplašimo? Po ništa nas mi izbojeli. Ne možemo da blame na internetu, nema signala. Moramo združimo. Moramo. Cringe. Igramo, ne znam kako se to zove, ali znaš ono ti kažeš reč? Kaladont. Da! Šta si rekao? Reč. Eč. Ajme. Bro, nije kako pobjedeli. Brate, Amil je da priča srpski i pobjedeli kodmo, brate. Eč. Ečmar. To je samo čmar sa E, brate. Kao elektronski čmar. Napolje mrkne noć. Mini update. 15 do 11. 3 mrkne. Je ovdje jedno. Ali kapitalac, brat. Moram da kažem, utiske za sada, meni je baš cozy. Osjećam se kao da sam u stanu, sada mi je malo hladnije. I baš pričamo lepe priče, oni se već tu snaglovali, spremili za spavanje. Tako da mislim da ovo neće biti tako strašno. Neće, brat. Trebamo još dugo da blejimo. What's update, kako se osjećaš? 2% mozga mi je da će doći neki serijski ubica nas ubije, to ono što je Amil rekao, a 98% je sve okej. Okay. Ja se osjećam pospano, ja čekam. Nije, nemam straha, oj, oj, brat. Ne, čujem vibracije, a prije čujem glase žene i muža. A, ljudi ne ježe se, nemoj to pričati. Ne, ozbiljno, ali ja čutim sve, čutim, neću, kažem što je to, malo pre sam rekao, nikom nije slušao. Nemoj, Amil, brat. Jo, ja sam zaboravio da je ovo strašno i se tako lijepo zapričali, brate. Ja niš nis čuo, šta radiš? Šta si čula? Ne znam, glasove neke, ali nije kao jasno da, ja, da neko nešto nisam, priča, ovo. Nego kao da su kao neke vibracije, da neko u daljini nešto. Pa ti tako i možeš čuti vibracije. Dupe mi se naježilo, brate. Ali mi sad, da treba da izađemo, na primjer, da se vratimo, bit će nam mnogo teško. Da se vratimo, bit će nam ja, mnogo teško. Ja, odemo do auto i ostajemo. Ja, isto. Znam, znam. A mi sad odemo do auta, da odemo do pumpe da se vratimo. To je još nemoguća misija, vi ne znate koliko je to teško. Mi smo ušli ovde, kad je bio dan. Da, bilo oko 9. Niko od nas nije vidio ovom noću. Ja mislim da je vreme da ostanemo ovdje dok ne svane. Ništa vam ne treba. Žena, znaš što sam žena? Neću piti, makar crkla! Ja otvorila gutlje, nisam uzela. Otvorila sam ovako. Da, pune. I onda sam shvatila kao... Rekao, ajo, jelena, bude li sebro na veće? I ovako sam mi samo spustila i stoji otvorila iz 3 sata. Boca gleda mimove koji ima sačuvaj. Nisu li mimovi, to su neke moje snimci, vrate. A to svi rade koji ne imaju internetu pa gledaju u galeriju. To je ovo za gledalce najviše. Ja ne znam. Zamišljite sad da ste vi... Zamišljite. Zamišljate vi... Zamišljajte vi da ste vi sad kao neki dron, da poletite odavde, od kuće i da letite ovako gore, gore. Letite. Da, kako se kaže, da poletete. Poletite. Pa letite malo. I zamislite kako smo mi u toj rupi dole, u ovoj kućici koju imamo ovakvu priču, u mraku, mrak, mrak. To sam i ja isto. Bukvalno sam to zamišljala, pa idemo dronom. Kako nema ništa oko nas. Ne, nemam da verujem, možda tako razmišljaš. Nema ništa oko nas. Ništa. Znam, to sam razmišljala, jednako najveće ne sam to da kažem naglas i on kaže naglas. Ste vi bolesti? Ajmo kući. Ajmo kući, joj! Do auta tebe. Ti!
što pričaš ovo, pogoršavaš situaciju koja je već katastrofa. Ili jest, čuti, kreni pričati o Dubaju, ili nemoj pričati više. Ako ovo... ne pređeš na lepu temu, nemoj... ja ću te udariti majke mi. Ko ti krije? Tako je, ajmo Dua Lipa. If you wanna take me on a runaway, take me for a ride. I had a premonition. Došli u neko, u neko malo selo, bez dometa, bez dometa, bez interneta. I onda ja gledam horor, nekad jednom u životu, kao koji su ovdje bili. White family se useljava u kuću gdje su duhovi, a mi šest bijelaca idemo u kuću i nemamo internet. I nemamo internet, idemo u kuću vampira gdje su ljudi ubijali i nemamo internet. Pa ko je ovdje glup, brate, mi smo glupi. Ko je šesti bijelac? Sama sam. Ja sam želim da kažem. U malim... A ubite ga! Ubite ga! Bič! Sam se sjetila puno što... Nije ni bitno. Da kažem. Ja ću ovako stojim iznad vas. Ne, ali ne, ali... Bro! Nela prsla. Koliko želim da idem kući? Znači sad da mogu da biram. Pa bilo je dobro. Bilo je dobro da ti nisi govorio. Znači ti! Nije, nije, nije. Samo želim... Svi, da se derem. Ali ti se sve pokvario! Konju ježe! Ajmo policiju! Zvajmo, kako ću zvati policiju? Kako? Ne znam, ja ću vičem policiju. Ne. Jedan način izađemo ovdje po svetlu da sačekamo jutro. Pa znam, ali to je najgore. To je... Zašto je to najgore? 20.00. Ponoć je... Ja sam došao ovdje prvod vrata. Ponoć... Ponoć je došla. 6-9 datum! Hell yeah, bro! Da! Nice! Sexy time! Znam ja zbog čega. Neću reći tri put njegov ime. Neću reći Sasto Janović. Ne. Savanović. Stojković. Ponoć je on ispred vrata. Čekaj da vas snimim kako ste se uštekali. Ne bi neće ništa. E da, vidi ovu moć. Mi imamo moć, a načara i to je to. Znači neću reći tri put, to je još dva put Sava Savanović. Jer ako kažem još jednom Sava Savanović, on će biti ispred vrata. Dario, ja snimam i moram da gledam kameru, ne želim da gledam kameru. Nije da, Dario, a mi li šta je tamo? Dobro, nema nikoga. Nema nikoga ljudi. Sad ćemo da ljudi radimo izazove malo da testiramo našu hrabrost. Igramo igru, govorimo brojeve i ljudi koji se potrefe da kažu nasumično dva ista broja, oni ispadaju. Zadnja osoba koja ostane, ona mora da uradi izazov. Izazov je da 60 sekundi stoji ispred vrata, u mraku. Ali ovi ostali vode mu drže vrata, ne može da uđe. Oh, yeah, right, ma na nebi. Postaću full sreću. Ajmo, jedan, 3, 4, sad, 2. Jelena! Aja, ja sam izgubio! 3, 4, sad, 1! Ne, je! 3, 4, sad, 1! Ne! 3, 4, sad, 1! Aja! Aj, 3, 4, sad, 2! Ja! Ali ja nisi imala ni šansu još jednom! 4, sad, 1! Pa šta sad? Ideš ti? Idem ja. Sao i smeju, brat. Nas nam je divan dan. Ljudi, smijete da napravimo par koraka od vrata? Ne. Koliko još treba? Još 35. Još 30 sekundi! Kažem, brate, vreme je malo sporije. Oh my god, ja sam mislio da je već gotovo. Joj, nemojte lijevo gledat. Nemojte gledat lijevo! Otvaraj vrata. Ajde, otvaraj. Guraj. Joj. Iskreno, meni je bilo opušteno. Ajme još jedno. Može sljedeći izazov, trčim preko reke. Ko snima? Evo idem ja. Bro, nemojte me ostaviti zadnju, ljudi, pa držim kameru. Stop.
Daj bre, bilo, ko se boji bre? Ajde. Drži jete svetlo. Što su svi zagrljeni? A kako upadnete? Ne, vez, bit ćemo mokri zajedno. Daj, opašćeš! Bravo. Nemoj, nemoj, jako ovo kamenje, nije do... Nemoj. Pašće, pašće bez veze. Ja ću opadnjima, snimajte ovo. Oh my god. Ajde, ako smete. Ajde, 3 sekundi, svi zajedno bez svetla odnosi. Ja, moment će, ugasi god, zaključaj. Može? Može. Ajoj. Wow, pogledajte nebo, ljudi. Lijepo je, lijepo je. Ja se možemo pali. Prošle 3 sekunde, pali. Se zaustavio. Nema se najšuta. Ja se osjećam nezaustavio, idemo sad po onu šerpicu. Ja je uzimam u sred noći, nije frka. Ja su svi uplošili, vredno je što je komedija. Wow, kakav tri bre. Wow, ja ne vidim da šetam. Ja snimam vas za kadar, brate. Nije, nije, Dario! Ali lik brz, brate! Ja, gdje on? Stani, aj stani, stani, ideš se previš. Ajde stani. Ideš previš, ajde. Trči, ja vidi se. Otvari. Ja gledam. Ja gledam nazad. Dok sam trčao, vrati koji treba. Oh my god, crno! Crno, znaš koliko je? Znaš koliko je sve? Bila me uzu. Prava. Šta je unutra sa magijom? Od uvek sam želeo ovo da uzem. Sad sam uzu. Evo se ljudi na pumpi s osvetljenjem. Što da vam kažem ljudi, ostali kriziraju, moramo da napravimo pauzu za internet i pauzu za civilizaciju. Mora proveri socijalne mreže da dođe sebi. Mora djeca proveri socijalne mreže da dođe sebi. Mora Nela da proveri socijalne mreže da dođe sebi. Mnogo se ljudi ovi odmaraju tu. Previše se ljudi ovi odmaraju, idem peške. A oči jame li ide samo peške. Idem ih peške nazad do kolibe. Za pola sata možemo i lagano stignemo. Sad ne desi ništa, onda smo ga s onom prošli. Prošli smo igricu celu. Kad ideš u mrak, malo baš nije sve. Ovi je mračno, lepo nebo, bret. Gledaj. Jesi čuo nešto desno? Da. Ti? Jesam, čuo sam. Sjeti malo tamo lijevo. Možda neki kamenčić pao, ali nešto sam čuo, ne iži, jesu se, brate, Amile, nije daleko ova pumpa iza. Realno, s ovim svjetlom ne možeš ništa da vidi, brate, stavimo. Brate, prvo da se okreneš iza više, ne vidi se pumpa. Holy shit, bro. Ne, ovo je više pumpa. U svjetli iza, je. To je to, brate, znači sad samo tišina ja i ti, brate. Baš strašno, brate, još strašno nego koliba, brate. 20 minuta je prošlo, ništa, sve isto, brate. A nije? Baš trip. Baš trip, brate, baš. Leptir, brate, kad vidiš. A znaš da sada sa mama će navodno možda bude i leptir. Ufa, si ježim sada, brate. Si ježiš, brate. Sad sam se ustrao. Znaš kako si ja ježim, brate. Znači, nema gled, kur. Gle, ispred sebe to. Ti kontaš da slabi to svetlo. Imaš u ruci. To je nešto iza opcije. Ne, slabi. Znači, imam baterija. Većina batanja će u jedan trenutak će se ugasi, brate. O, brate, slabije. Tamo kolik bar imamo sveće, brate. Ja po mraku ne iš redat. Ako se ugasi ovo svetlo, moj život se ugasio, brate. Bro, gle. Sava Savanović ostavio masku.
Ja uopšte ne znam koliko smo procentualno prešli. Pa neki 70%. Čuješ? Ko neki auto. Ili auto. Iza neko dolazi. Pali se tu vas, ne zgazi. Neko dolazi. Šta će sad ovi ljudi misliti, brat? Sto ovi naši, brat. Bro, to su oni prošli su, brate, what the fuck? Se uplašili? Što niste spavili na bumpu? Da, smo imamo boliš, nema vukova. Nema lisice, vukova su to dvije drugačije životne. Bila neka lisica na putu mi kao, ajde snimo. Iskrenuo pored puta i kao, o, da osjeti brzo pored puta da vidite šta ima pored puta. Koji su se ostro? Ali bukvalno traži lisicu i vidio. Čekaj, vidim. Gleda svi su gledali. 50 demona, brate. Ja vidim samo oči, svataš? Da. Kamera vidi njih, a mi ne vidimo njih. A ja samo li... oči vidjeli, usrali se njih. Vidim i to. Ako očice smo možda istrošili. Evo ide jami, mislim da ću gurat sam, brad. Nešto mi je čudno, kao da je sve drugačije, ne znam zašto. Nešto se promijenilo. Kao se planina spustila malo. Nešto se promijenilo. Nešto se promijenilo da ovo? Ne znam. Meni isto, brate, sve mi drugačije. Dobro, nema nikoga, ja sam očekio nekog starca, brate, ispred. Sad kad izleti, brate, šišmiš odatle. To sam ja zgazio. Sili. Sve je ovo. Slučajno, nisam namerno. Nema šišmiša? Nema. Zdaj drugi upanjač. Namestili smo atmosferu, laganica, glasa, kog je Rusina, brate. Imam neka pecila s višnjom i s jabukama. Dobre. Imam pecila s višnjama i jabukama, odvaljujem se. 3.15. Znaš da se najviše sranja dešao u 3.33. Čuti, bre, joo, brate, što si to rekao sad? Pola četiri. Ajmo spavati. Znači ja se najao, mogu spavati lagano. Znate. Oh, lako noć, brate. Lako jutro, već skoro. Najao sam avno za pola pet. Malo da odremo, da prvamo ili može uopšte. Ja ću zaspat, znači... Bez razmišljanja ću zaspati. Svanulo je ujutru. Mislim da svi spavaju. Nisam usrao, nego više se zbunio, brate. Jasno, brate. Ja si usrao. Kako ja držim to vaja po ruci, brate? Nijem pojma, brate, znači ovo. Evo, gaj se sjelo, sad nam je zvonjala. Au, brate. Oooo. Čude, u životu više neće doći. Leđe me bole, brate. Gdje se ušino nešto. Sad je ovo najgore deo, iće nazad kući. Uff, će oči da mi ispadnu kako me bole leđa, bok ti. Znaš što moram da uradimo? Merač onaj, da izmerimo. Buras, tu nema signala za telefon. Znači, nema razloga da se ovo upali. Čekaj, ako se ovo upali, ovdje nešto nije normalno. Ja osjećam kao da je ovo naša kuća sad. Ja se osjećam kao da me boli dupe za ovu vodenicu. Sava, ako je bio Sava, ovdje bio kao onaj šišmiš i otišao. Oterali smo ga, uplašili smo ga. Ne sviđa mu se naša krvna grupa. Sve je nula i dalje. Evo. Koliba 0-0.
ništa. Oh, damn, bro. Sad mi skoče Sasa Vanjska, sam spao u njegove kući. Mame. Zbogom. E, Savo, nisi nas ubio. U, ja se naježi još jedan kukonj. Ajmo kući. Ajmo. Drago mi je što sam te vidjela drugi put. I drago mi što ću te zaboraviti i više se ovdje nikad neću vratiti. Kada zamišljam strah, ja zamislim ciglu. I svaki put kada odustanem, kada kažem ne, ja tu ciglu stavim. Što više izbjegavam strahova, to taj zid postaje veći. A znam da sve što želim u životu je sa druge strane tog zida. Iskreno, Sava Savanović nije moj najveći strah, ali me je sigurno ojačao za taj dan kada budem trebao se suočim sa nekim većim strahom. Ako možete da izvučete jednu stvar, volio bih da to bude ova rečenica. Više patim u našoj mašti nego u realnosti. Ok, Google, take me home. Sure, home, let's go. Let's go.